Ferdinand, Vlad, Jenai, Bill, Kaylee, Jenai, Mike, aí tá com a história. Da garanto, deixa ser rápido. Cada cuidado faz. Dali pasos, besuka ti problema i ja sam probio prvu zemlju u Englesku. To se toga bilo Belgija i Francuska. Bilo je za mene velika stvar. Kad pravo kažem, mi smo iz rata izašli, opušto sam Kada nije bilo nikog, a tamo to sam vidio da ima svega i svačega. Bio je neki zvani nadenak, zapravio sam Matričar iz Mitrovice koji je bio u reprezentaciji sa mnom i neki Vace iz Pančeva koji smo bili tamo u Hrvišti i mi smo stavali u jednoj sobi. Došla je jedna žena iz Kopske, zvijel telefon i priđe mene Vace. A poslije bi prišao i Bimbo, da ti kažem, kaže nešto. Šta? Kaže, mi nećemo po Jugoslaviji. Da? Kaže, mi ćemo, evo, žena nas čeka, ramo. Možeš i ti, ako hoćeš, da idemo u Oxfordu, nas posao čeka. Čeka nas sve, evo, nema brige, razumiješ, da idemo zajedno. Smo bili godinama. Ja mislim da se on sad gleda drugom ovaj dobro, pa da mazujem te kao druga, da idemo za Oxford, evo žena, garantuje posao i sve, razumiješ ovo. Još je krvnem. Kaže, ali se moraš odreći, kaže Titove, politike i mnogi stvari, razumiješ koje ćemo ti nagraditi. Ja sam član partije, rekao ja neću. Zašto? Prvo ja imam braću i drugove svoje u zemlju. Gdje sam proveo toliko godina zajedno, ne bih napustio mozak. Reče, ja imam malo djete, imam mladu ženu, razumiješ, neću da premetim svoju familiju. A politike ne bi se odrekao, ne bi mi se nož ispod vrata mogao. Pa nego nema što da će, a nema to što. Nego da se pozorimo, da se ljubimo, Ali Bimbo se poslije od 10 godina vratio i zaradio dobar novac, a imali smo takmičenje u Mitrovici. Kaže, stari, ajde da ti pokažem šta sam napravio i šta imam na kući. Svaka ti čas. Ne mogu o tome da razmišljam sad, nema vremena, ali ako bude vremena, mogat ćemo se naći. Thank you.